koliko je LinkedIn u stvari podcenjen, pogotovo za nekoga ko radi business to business i ko se kreće u poslovnom svetu. Možemo reći eto o toj mreži, a ujedno bih volio da čujem i tvoje mišljenje o drugim mrežama i njihovom potencijalu, kako može da se biznis skalira. Znači, hajde da malo prodiskutujemo o tim marketing strategijama i marketing kanalima i koliko su društvene mreže dobre, ali naravno jedna mreža je dobra za jednu vrstu biznisa, druga je dobra za drugu. Pa ako možemo da rašlanimo to eto, i sa nekog tvog iskustva. Jasno. Pa evo, dobro da si apostrofirao taj LinkedIn. To je moja omiljena društvena mreža, jer nekako, mislim, to i jeste društvena mreža, s jedne strane. Mi tako treba da je posmatramo. S druge strane, ona je namenjena više kao poslovno orijentisanim ljudima i onda je zaista i komunikacija drugačija i onako, prosto nema nekog ko, da kažem, je došao tek tako na LinkedIn. Svi su s nekim ciljem, da li da nauče nešto, da li da razmeni iskustva, da li da nađu neki posao, da nađu dobrog poslodavca. I onda u toj interakciji između njih nastaje zaista kvalitetan sadržaj. Moram reći da po meni ubedljivo najkvalitetni sadržaj jeste na LinkedInu. I trenutno ono što je hit, što ljudi sve više prepoznaju, je taj organic reach koji je zaista sjajan, kao ono doba Facebooka od pre 10 godina kada si mogao prosto da dođeš, dopreš do ogromnog broja ljudi, da vodiš neke stranice i faktički da ne ulažeš uopšte u oglašavanje, da imaš fenomenalnu reach i fenomenalnu zaradu. To je sad na Facebooku nemoguće, sem ako niste jedan od milion, dok je na LinkedInu i tekako moguće. A s druge strane, LinkedIn još nije taj model razradio za te poslovne stranice, odnosno dosta je skupo oglašavanje, i onda možda malo u tom segmentu ima prostora za napredak i on će sigurno biti, sigurno će mreža vremenom pokušavati da naplati to prisustvo i taj organski sadržaj koji plasira. I ono što si pomenuo, na primjer, onaj tvoj status, da smo se mi skontali i sve ostalo, ono što si ti dobro skapirao i ja se nadam da sam ja dobro skapirao je da zapravo ti ne šalješ neku poruku ljudima: e, ja sam najbolji, ja sam super, kupujte od mene, kupujte od njega i tako dalje. Nego deliš prosto iskreno neko tvoje iskustvo, tvoje razmišljanje i ako se ljudi koji te kapiraju, koji se slažu s tobom, oni će, na neki način će se povezati. Znači, povezat će se. A oni koji ne kapiraju, opet, možda ti kroz neku diskusiju prosto čuješ neko drugo mišljenje, neki drugi okvir uzmeš razmatranje. Tako da to uvek bude korisno. Ono što je To je, na primjer, dobra strategija. Ono što je loša strategija, što meni svakodnevno, verujem mi, na desetine poruka, znači svakodnevno mi stigne preko 10 poruka, koje su ono klasično prodajne poruke. Pošalju inbox: ćao, ja sam taj i taj, vidim da ti radiš to i to, ja radim to i to, ja sam super, moj proizvod je najbolji, aj kupiti to. Čoveč, mislim, nismo od juče, to je ona priča, nisu ljudi glupi, znaš. Kome ćeš ti? Taj način prodaja koji je nekad radio, on je prošao. Znači, ljudi treba da te upoznaju. Odličan način, ti na primjer na odličan način radiš to brendiranje tebe kao brenda i tvoje neke priče, zajednice i tako dalje. Znači, ti to ne radiš tako što ćeš govoriti, ne znam, ja sam najbolji, ja sam najbolji i ostalo. Hoćeš dati iskreno svoje vrednosti života. Ljudi koji to prepoznaju, oni će da te skapiraju i s njima možeš da radiš, da širiš tu zajednicu. E, tako ljudi treba posmatrati taj LinkedIn. Dobro, sada ne dužim o LinkedInu, to bih mogao da pričam koliko hoćeš, ali sve druge društvene mreže su zanimljive, samo pitanje koji je biznis u pitanju. Evo, na primjer, Facebook, on je dostigao neki stepen i nivo ozbiljne korporativne mašine koja prosto uzima podatke korisnika, servira ih oglašivačima, oglašivači to plaćaju i oni to rade na jedan izuzetan način i kroz neki taj user experience je svemu vodi računa, tako da oni napreduju, postali su mreža za sve, znači bukvalno sve možete da radite preko Facebooka, ima i mlađe populacije i oni što su platežno sposobni, ona generacija koja radi i čak i starije generacije, bukvalno sve može preko Facebooka, samo ako se dobro plati, ako ima dobar produkt. Opet, s druge strane, ove nove mreže, Instagram već ide u smeru, sve više se približava Facebooku, sve više taj
taj neki organik pada, sledeći se forsira paid priču, što je i normalno. Prosto oni žele po tom modelu da što više naplate od korisnika, od kreatora sadržaja. Sad opet tu su, to je taj TikTok koji zauzima mesto koje je imao Instagram pre par godina, gde može se servira dobar organik sadržaj, međutim koji još dalje, posebno kod nas, nije našao neku komercijalnu primjenu, ali video sam zaista zanimljive ideje kako može neki brand ili neka ličnost da se brandira na tim društvenim mrežama, tako da definitivno na nju treba obratiti pažnju. I YouTube koji si pomenuo i na kojem si vrlo aktivan, kao što znaš i sam, mislim da je sjajna stvar. I mislim da YouTube, ogromna prednost YouTube-a, odnosno do druge mreže, je nekako ta povezanost s Google-om s jedne strane i ta pretraga koja ide preko YouTube-a, koja je posle Google druga pretraga koja postoji na internetu. I to što vrlo lako može da se snađeš i nađeš šta ti treba, možeš da pregledaš nečiji kanal i da pogledaš stvari koje su objavljene recimo pre godinu dana ili pre dve godine, što je na Facebooku, Instagramu, skoro pa nemoguće. Takođe, taj sistem preporuka jako dobro funkcioniše na YouTube. Naprimjer, ako si, on vrlo brzo, taj algoritam, eto, mogu da ga uporedim sa TikTokom ili LinkedInom, po snazi kako radi algoritam, vrlo lako prepoznaš šta je ono što je zanimljivo za tebe. Mislim da na taj način uspeva da se zadrži korisnika i izuzetno koriste. I opet je sad to priča brendova, aj sad vam se dovežem na ovu priču brendova, što sam počeo. Naprimjer, firme. Neke firme se odlučuju da odu na YouTube i da naprave one oglase, one bumpere, ne znam, 6 sekundi ili nešto, prekidaju videe i to samo iritira ljude. Znači, to prosto ne verujem da iko ništa kupi ono gledajući tako. A s druge strane, mogu da naprave neke kreativne kampanje, neka videa koja stvarno su korisne ljudima ili stvarno pokazuju, na primjer, neki benefit koji je taj proizvod ili usluga uradila, ili neki know-how, ili ne znam kako sam, ne znam, sad banalizujem, popravio neki auto pomoću tog i tog dela. E to radi. Znači, ta vrsta reklame će uvek da radi. A ona vrsta reklame, ne znam, ja gledam neki video, ne znam u čemu, i ti me prekineš i kažeš mi, mi smo najbolji, ne luči, super, ja ono gledam, daj, više dokaći. Znači, prosto, ljudi više ne reaguju na to. Znači, tako je. Ljudima moraš da daš dobar sadržaj, i bilo koja da je mreža u pitanju, evo, da zaokružim ovu priču, znači, dobar sadržaj na svim mrežama, uvijek će dobro proći, kraj priče.